Obustava rada dela radnika pošte u Novom Sadu od jutros je vidljiva i u praksi. Oni koji su u glavnu poštu krenuli u 8 sati, zatekli su zaključana vrata. Pa ja sam bio jutros u pošti, pisalo da počinje da rade u 10, pa sam se vratio u 10 i podigao poštu. Ali su svi jako ljubazni i treba da im povećaju plate, da znate. Jeste li uspeli da završite sve šta ste planirali u pošti? Ne, ni blizu. Zašto? Prevelika je gužva. Jedan šalter radi, a na sede, svi su popunjeni, na svakim sedi jedna osoba ko radi, a samo jedan šalter zapravo radi. Je li tako inače situacija ili samo danas? Ovo sam prvi put video sada. Videće korisnici i u svakoj drugoj pošti u Novom Sadu, u susednim mestima i selima, ali i u većim gradovima po Srbiji. Sa jednom od novosadskih poštarki nalazimo se ispred glavne pošte. Izašlo je i 40-ak njenih kolega. Podršku im pružaju i slučajni prolaznici. Hvala, bivša poštarka. Hvala, hvala. Nemojte, molim vas, Radnici u tehnologiji pošte Novi Sad obustavili su rad zbog nepodnošljive materijalne situacije. Na takav korak su, kažu, prinuđeni. Od svih sindikata se ograđuju, među zahtevima prvi i najvažniji. Pre svega povećanje zarada za minimum 30%, a to će definitivno rešiti i pitanje radnika. Definitivno. Jer je ovo neizdrživo. Sa platom od 50.000 na ove cene to se ne može. Zapošljavanje novih radnika još jedan je od zahteva. Posla je, kažu, sve više, radnika sve manje. Ljudi odlaze jer ne žele da rade skoro za minimalac. Nakon 3 dana obustave stigao je odgovor poslovodstva. Opomena pred otkaz. Niko sa nama ne razgovara. Ukvalno nam se niko nije obratio osim ovim upozorenjima pred otkaz. Eto, to je jedina njihova reakcija i ništa drugo. VD direktora pošte Zoran Đorđević ove nedelje najavljivao je mogućnost dolaska u Novi Sad. Otkazao je dolazak, nije se pojavio niko. Od sastanaka sa poslovodstvom, na kojima su se pojavili pojedini predstavnici sindikata, kategorički se ograđuju. Napominju da je ovo isključivo radnička obustava rada. Tako da mi idemo do kraja, pa ko izdrži? A šta ukoliko dobijete otkaz? Pa ništa, tražit ćemo drugi posao. Možemo mi sutra da počnemo da radimo ako oni ispune naše zahteve. Ali to je jedan zahtev koji vuče sve ostale zahteve. Da nam povećaju zaradu i ništa više. Sanja Ignjatović-Eker, Televizija Nova, Novi Sad.